to je tržni centar. Prva stanica igre. Moram da oborim rekord. Da, to ovog puta neće biti lako. Samo vi igrajte te šašave igre, ali Bronto je ovde na zadatku. Na zadatku? Da kupi novu torbu. Šta? Nemam dovoljno pregrada. Ovo je bila sjajna ideja, drugari. Bilo nam je potrebno da se malo opustimo. Svideće ti samo mesto, Eli. Sve možeš da nađeš. Sve osim ljudi. Da nismo poranili? Možda je zatvoreno. Pa, eto objašnjenja. Zombi! Zora Slagova. Gledajte kako Bronto hrabro trči na sigurno! Svake noći veštica, tata i ja smo gledali mnogo filmova o zombijima, pa znamo čemu pričam. Prvo pravilo u vezi sa njima je da se ne plašite. A koje je drugo pravilo? Zombiji su strašni, ali spori i opasni samo kad ih je mnogo. Ako se polako zapotimo ka izlazu, ne bi trebalo da bude problema. Spori? Taj pravilnik ti nije baš tačan, druže. Da, pravilo broj 3. Bežimo! Ovakva opsada zombija se retko dešava. Pravilo broj 4. Nađite dobro mesto za sakrivanje. Wow, ovi su više kao iz naučnog filma Kako su me zombiji sredili, nego iz crtača Zombi u tržnom centru. Dakle, plan B, zombi, plan C, zombi! Sad! Baš pametno! Izađi odatle! Mislili smo da si zombi. Milord Milford, slinger obezbeđenje. Izvini za to. Kad vidim sve ovo, bezbednosti nikad dosta. Vi ste kao policajac iz tržnog centra? Neki od vas manje obaveštenih građana nas tako zovu. Ali slinger obezbeđenje mora da ispravi svu nepravdu, bilo da je plaćen ili ne. Bilo da je to tržni centar, bioskop, igralište ili bazen. Šta je? Imam pravo da sanjam. A iz takvih snova se rađaju junaci, prijatelju moj, zar ne? Eli Shane, moja banda, Trixie, Cord i... Pronto? Previše je slična. Ne, Pronto je potrebna drugačija torba. Shaneova banda, a? Daleko ste stigli u ovom centru, dobri ste kao vaš vođa. Samo što mi sad želimo da izađemo. Malo teže. Zombiji pokrivaju svaki izlaz. Prvi zombi su stigli pre 12 sati, hvatali ljude i odvlačili ih. Probao sam da ih sprečim, ali ih je bilo previše. Javio sam preko mreže slingera obezbeđenja i onda sam se sakrio ovde da sačekam podršku. Imate mrežu? Sjajno! Ako čekamo ovde, zombi će i nas naći i odvući, bez uvrede. Ljudi kao ti možda ne poštuju našu značku. Ali moja braća u plavom brinu o svojima. Vidjet ćete. Ali sa tvojim poznavanjem centra i uz našu pomoć, možda odmah možemo da pobegnemo. Zajedno. Da iznenadimo neprijatelja. Sviđa mi se tvoj plan, Shaneo mali, ali trebaju nam neke stvari. Radnja sa alatom. Ali do zuba smo naoruženi. Ne,
Millard je u pravu. Potrebni su nam baštensko crevo, lepak, tri baklje, veliki čekić i malo suvog mesa. Za šta? U filmovima zombi obično srede junake pre nego što bilo šta iskoriste. Smislit ćemo već nešto. Našao sam je! Savršena torba! Shane O'Malley, zauzmi mesto. Drugi sprat, desno posle stepenica. Ja ću im odvući pažnju i pridružiti ti se. Ali put je čist, hajdemo zajedno. Ili oni žele da mi to mislimo? Idi, bit ću iza tebe. Hej, zombi! Današnji specijalitet, pečeni Millard Milford. Dođite dok je još vruć! Trebalo bi da pereš zube. Ko bi rekao da će obični član Slinger obezbeđenja biti veliki junak kao Pronto? Bio je baš hrabar. Da li je rekao da je radnja sa alatom, desno ili levo? A, sad znam! Ako smo mi X, radnja sa svećama je... Pronto! Čekaj. Štanca takozima je levo od... E, to je prava torba za mene! Pa, dobra vest je da u filmovima zombi do sada već srede dvoje, pa smo čak i bez Millarda na dobrom putu. Odlično li... Da li ste videli Pronta? Svako želi po nešto. Možemo da se menjamo. Evo ja ću prvi. Pa Pronto želi da živi. Šta zombi žele? Ko ste vi? Šta želite od mene? Moji podanici žele samo da služe gospodinu Suboti, a gospodin Subota želi još jastučića. I još platna, i još grickanja. Ali pre svega još podanika. Dobro, ne plašite se. Samo nam treba odličan plan kako da nađemo i spasimo Pronta i pobegnemo dok nas zombiji ne srede. U filmu Moj hod sa zombijem junaci spasavaju prijatelja praveći rupu u plafonu, ali ih na kraju srede. U filmu Pit, plen zombija, se izvuku kroz ventilaciju, ali ih na kraju srede. Eli, zaboravi filmove. Ovo je stvarnost. Pronto je nestao i moramo da saznamo šta se ovde dešava. Brzo, otvorite! To je... Pronto! Ha, kao i da nismo ovde. Možda je tako najbolje, inače bi gladni zombi pokušao da nas pojede. Pronto još uvijek ne izgleda kao zombi. Meni izgleda prilično zdravo. Možda još možemo da ga izlečimo, ali moramo da izađemo i nađemo odakle sve ovo dolazi. A ako izađemo, zar nećemo postati njihov plen? Nećemo ako prođemo neopaženo. Zombiji ne propadaju. Oni su kao Pronto. Možda možemo da im pomognemo. Nemojte da ih povredite. Naravno, ako grešim, ne dajte da vas srede i pojedu vam mozgove. Ne dirati zombije. Upamtila. Drugari. Horde, pretvaraj se. Toliko o skrivanju.
Čekajte malo. Ovi zombi ne žele da nas pojedu. Oni žele platna. Ovo je pljačka. Baš neuobičajeno za zombije. A ti to znaš zato što si gledao sve te filmove. A da sa tatom nisam gledao sve te filmove, bili bismo u još većoj nevolji nego sada. Silvija, ne daj im novac. Howarde, pa ovo nisu prosjeci. Znam tačno šta je ovo. Ovo je jedna od onih predstava koje se sada svuda igraju. Ovamo. Vidiš, Howarde, baš su fini. I vi ste baš slatki. Oh, Howarde, slikaj nas. Samo ih ohrabruješ, Silvija. Dalje ruke odatle, druže. Oh, Howarde, budi fin. Ne ovde. Vratimo ih. Možda nađemo odgovor. Izgleda kao da smo stigli na vreme za predstavu. Tes, magijaničari, gori od pantomimičara. Ali ovaj trik nikad niste videli, verujte mi. Posmatrajte slaga. To je hipnogrif. Hipnozis slag? Hipnozis pretvoren u zloduha. To je kriptogrif. Koji naglašava i pretvara čitanje misli u upravljanje mislima. Zato nisu hteli da nas pojedu. Ovo nisu apokaliptični zombi. Ovo su starinski vudu zombi. Skroz druga vrsta. Sad mi, molim vas, nađite nešto za jelo i neko hladno piće. Izlečenje tog slaga bi sve ovo sredilo. Doco, da li si spreman? Da li mi to ovde imamo slobodne mislioce? Mislim da ću morati da uradim nešto sa njim. Eli? Odgovorite mi na dva pitanja. Ko i zašto? Pa u narednih nekoliko sekundi možeš da me zoveš, gospodine Subota. A zašto ljudi uopšte ulaze u poslove? Zbog zabave i zarade. Zarada je očigledna. A što se zabave tiče, ništa bolje od toga da se ljudi trude, da ti ispune svaku želju. O da. Kad smo kod toga, posljednje reči pre nego što počnete da mi služite... Imam ja! Napad na Millarda Milforda vam je bio velika greška! Millard? Tu! Potrebno je više od blesavih i prljavih zombija da se sredi Slinger obezbeđenje Millard Milford! Dobro, jel možemo sada da idemo? Ne još, moramo da okončamo strašnu vladavinu Subote ovde i sada. Upravo je, moramo nešto da uradimo. Mnogo ih je više. Zašto ne sačekamo vašu podršku? Zato što pun vagon Slaktera Express iz varljive zemlje uskoro stiže ovamo u nedeljnu kupovinu. Želite mirno da sedite dok se nečije slatke nevine bake pretvaraju u zombije? Naravno da ne. Ti stari ljudi ne znaju gde dolaze. Još jedna sitnica. Ako ćete da pojačate obezbeđenje centra, to mora da bude zvanično. Podignite desnu ruku. Ovo se stvarno dešava. Dajem časnu reč da ću braniti centar protiv svih neprijatelja, lopova, neradnika ili strašnih zombi vladara. Časna reč! Spremni za napad na restoran brze hrane? Čekajte, Pronto ne može ovakav sa nama.
Druže, to je za tvoje dobro. Hajde da završimo ovo. Dovedite mi ih na kolenima. Što? Upamti, oni su nevini. Nemoj da ih povrediš. Ne brini, neću ni pipnuti telepotane. Kako se beše zoveš, dečače? Shane, Eli Shane. Pisat ćeš mi iz zatvora? A, Shane. To me ne čudi. Mogao bi da mi pomogneš u poslovima. Ne kao sluga, nego kao ozbiljan saradnik. Nikad nećemo raditi sa tobom, ni na koji način. Pretvorio si slaga u zloduha. Radiš isto što i Dr. Blake. Greška, subota radi za sebe. Black mi je pokazao kako se to radi, ali ja radim isključivo za sebe. Jel, a šta kad ti ponestane zloduha? Ideš kod Blacka i daješ mu šta želi. On upravlja tobom kao ti ovim ljudima. Ne! Ako ne isključimo tu fritezu, pritisak će izazvati prasak vrele masti koji će dići u vazduh pola slaktere! Mislim da neće. Ja ću to da sredim. Ako se ne vratim, moraš da dovršiš. Šta sam počeo? Hoću. Idem za njim, upamti. Da, neću ih povrediti. Prolazim! Stvarno? Junak je u svakom od nas. Ovo je tvoj trenutak. Millard Milford veruje u tebe! Požrtvovanje. Moram da priznam. U redu, Jules. Znaš šta da uradiš. Držite ga, podanici. Vreme je da vam se pridruži. Ne trudi se, Eli Shane. Bićeš mi sluga. Moram da slušam samo o sebe. Da li si stvarno mislio da ćeš upravljati mojim mislima? Sad sam samo dva puta odlučni da pobedim. Mislio si da ima šansu? Ne, niko je nije imao i niko neće. Ovo nikad nije dobar znak. Šta se dešava? Da li je predstava gotova? O, Howard, ničeg se ne sećam. Hipnotizeri, gori od mađionič. Može mala pomoć? Drago mi je, mali prijatelju, ali subote više nema. Onaj koji jednom napravi zloduha i pobegne, može to ponovo da uradi.
Imam vesti za tebe, Subota. Ne ideš da uživaš u nekom udobnom istočnom zatvoru. Ideš u centralni zatvor! He! Za vašu službu, kartice za doživotno besplatne igre. Wow, to je... Uvreda, znam. Rekao sam im da nećete prihvatiti nagradu. Vi ste junaci! Bila mi je čast. Ali ipak, samo na jednom mestu ćemo moći stvarno da se opustimo. Tako je, hajdemo kući.